Austin im akse da sad snimimo. Ne mogu ni od brane snimiti. Evo sad sa pome ne budu skočiti. Ja snimat kubasce dok Ja brane kad oću kubasice sam upalim video i odmah se Sad nam daj ta rebe. Ja ću vam kraja ovo pečišća. Evo sad idu rebarca, suva rebarca. Izmiš ta dva rebe. Ujebate, ovo su trebali mi uzeti. Sam dvije vatre naložim. I, ba da, da, ono, sam ovaj... O, možete brane pod rebra, nema i tri vatre, nije previše. Pa je svidio ovo kad nije ovaj govedna. Ne, nema više. Nema više. Sam troja rebara. Sam ja uzao da radi, a ovdje moram još uzeti. Ma dobro, još u drugom mjesecu možemo svašu dati. Daj, tu sad ću. E, ovo su prave, mladi brane. Markane, u budući ćeš gledat ovaj, da svaku probijaš. Dobro, širvanja. Da, deblji kraj dobro krije. Okej. Okay. Da, da, deblji kraj. Ova je šira mora. A je, ovo je kao štek. Štek ima, Martina, i jest. Pa? Martina. Jel nema, ti sam to još ima, bran, isto? Ja. Moj ima je, vate. Ima dosta još tu, babu. Čitaj tu kartun, čovječi Bože. Povedne. Povedne je čitao kartun. Ono se čini već, budeš stagala. Sad ćeš, kad dođeš tam brane, pregledat sve na ovome. Ja mislim, brane, da će biti 150 kila mesa. Kad se povješa, jel? Šta? Pa više tvoje, sam moje. Više, pa važno. A, da. Više, važno, pa možemo biti. Ne, mače, mi otišmo s noća 1000 gore. Hoćeš da ga pomaknem, maknuš kurac, je to teško. Dobro, ovo ubrane što je rebra pomakneš malo, tam je malo ova ošla i taman će biti ovaj. Eto. Taman je i odvojeno. Tri šafe moja. Ne znam. Maš ovaj, poklop čitaš šafima, ovo dosta.